Dobroveče, dragi gledalci. Dobrodošli u novu sezonu emisije Sport Index. Prvi gost ove sezone biće Nenad Ružić, naš osnivač, koji će nam govoriti o jednom lepom projektu na kom je Sport Index partner. Ponosno možemo da kažemo da smo partneri u projektu u kojem učestvuje Evropska univerzitetska sportska asocijacija. Zdravo, Nenade. Zdravo, Tina. I dobrodošao. Bolje osnašao. Reci mi na kom projektu je Sport Index partner, o čemu se radi i kada počinje? Velika je čast, mislim, ja sam bio tamo u EUSI 6 meseci i fenomenalno je to što su oni imali sluha za neke sjajne predloge. Jedan predlog je upravo taj projekat na kom smo aplicirali, koji ima radni naziv promocija dualne karijere kroz obrazovanje mladih novinara. Zapravo cilj projekta jeste da se iskoriste Evropska univerzitetska prvenstva i Evropske univerzitetske igre u Beogradu 2020. da se, da kažem, podignu kapaciteti mladih novinara. U smislu, svake godine imamo priliku da na evropskim takmičenjima gde nastupaju studenti dođu neki medija volonteri koji će, da kažem, kroz svoj rad napredovati profesionalno i moći dobiti neke korisne upute za svoju dalje karijeru. Između ostalog, nešto što mi radimo u Sport Indexu, odatle je manje više i ideja došla. Dobro, kada počinje da se realizuje projekat i ko sve učestvuje u njemu? EUSA je zvanično nosilac projekta, mislim zvanično oni su aplicirali i oni su i dobili projekat. Pored njih i nas, koji je još interesantnije to što smo jedini partneri koji nisu iz Europske unije, pa je trebalo tu da se piše razlog zbog čega smo baš mi partneri, zbog čega baš ne može bez nas to da se realizuje, ja i srećom bilo je dobro što argumenti bili. Pored nas su partneri Karate klub Hrvatski dragovoljac iz Zagreba, AZS Poznanj ili ti Akademski sportski savez grada Poznanja, takođe Evropska asocijacija sportskih novinara i EUSA kao jel te nosilac projekta, znači tih 4-5 članova. Kada počinje sa realizacijom? Realizacija počinje u januaru, odnosno projekat će biti finansiran od januara 2019. do decembra 2020. godine. U okviru tog projekta planirano je da predstavnici svih organizacija budu prisutni, imaju sastanke, radne sastanke na nekoliko događaja. Svaki od partnera će biti domaćina na jednom od događaja. Konkretno, Malta, sedište Evropske asocijacije sportskih novinara će biti domaćin inicijalnog sastanka početkom 2019. godine, u februaru, čini mi se. Posle toga, okupljanje će biti na prvenstvima, evropskim univerzitetskim prvenstvima, u košarci u Poznanju, u prvenstvima u borilačkim sportovima u Zagrebu, u prvenstvima u Kopru u Sloveniji, kao i na tri prvenstva, odnosno, mislim, konkretno su u odbojici, čini mi se, u Srbiji, pošto će, jel to, Srbija sledeće godine biti domaćin čak tri prvenstva. Pored odbojke, tu su odbojka, rukomet na pesku i sportsko penjanje. Koja je tačna uloga Sport Indexa u tom projektu? Šta nas očekuje? To kada smo, jel te, pisali zbog čega mi baš treba da budemo tu, šalim se. Zbog toga što mi imamo konkretno praktično iskustvo u obrazovanju mladih novinara kroz sportska amaterska dešavanja. Kao što vidite, Evropska asocijacija sportskih novinara je ipak okuplja profesionalce. Ostale organizacije se više bave organizacijom sportskih događaja. Dok smo mi jedina organizacija, recimo, tih prisutnih koja ima baš to specifično iskustvo. I ono što mi radimo, ono što smo mi zapravo odradili od osnivanja Sport Indexa do danas je zapravo najbolje opisuje ono što ćemo mi zapravo raditi na projektu, a to je da ćemo imati jedan konkretan handbook na kraju gde ćemo napisati, baviti se nekim važnim temama za obrazovanje mladih novinara. I napomenuo bih, izvinjavam se, da će iz Sport Indexa pored mene na projektu učestvovati i Ana Vlaški. I to je to. Dobro, možemo reći da je Sport Index jedinstveni projekat u ovom nekom području. Pa nadam se da je tako. Mislim, mi smo kao pokušamo godinama da to dokažemo, a eto, ja mislim, primjeri iz prakse to malo i pokazuju. Tako da nadam se da je tako i nadam se da ovo neće biti poslednji projekat evropski koji ćemo raditi.
svakako će nam biti sjajna referenca, ali kao i sve u životu, na nama je da se dokažemo i zaslužimo neku novu priliku. Da li ćemo je dobiti, prosto da kažem, zavisi do nas, do neke mere, posle toga zavisi od nekih drugih spoljnih faktora, ali potrudit ćemo se da makar ono što do nas bude na mesto. Dobro, vrhunac ovog projekta je na evropskim igrama 2020. godine koje će biti u Beogradu. Upravo, da. Šta možemo tada očekujemo i zašto je to uopšte važno i za Sport Index i za studentski sport? Osim toga što sam događaj po sebi, evo na primjer sad kad smo bili na evropskim univerzitetskim igrama u Coimbri, mi smo imali tu čast da su igre otvorio predsednik Portugalije, zato što je to najveći multisportski događaj ikad održan u Portugaliji. A ovo što mi planiramo, što se planira u Beogradu, će biti duplo veće od toga. To samo govori o nekoj veličini. Srećom, to nije najveći događaj koji se kod nas organizuje. Univerzijada je bila veća, ali je svakako top 3 sportskih događaja koje je Srbija videla kao zemlja. I fenomenalno je to što ćemo mi na tom biti koorganizatori u smislu da ćemo u okviru igara organizovati seminar na kom ćemo okupiti kolege, mlade novinare iz cele Evrope i prezentovat ćemo im neke od tema koje smo naučili kroz obilaske naših drugih događaja. U smislu, mi ćemo imati zadatak da 2019. na evropskim prvenstvima vidimo gde je prostor za dodatno unapređenje mladih novinara. Gledat ćemo da tu temu elaboriramo i da tu temu, da kažem, pretvorimo u jedan benefit. I onda ćemo 2020. na igrama da to prezentujemo i da probamo da nekim mladim novinarima pokažemo da je put njihovog razvoja, jedan od puteva njihovog razvoja može biti i kroz angažovanje u studentskom sportu, da recimo, što da ne, nadam se da ćemo na kraju tog procesa napraviti neki novi Sport Indeks negde u belom svetu, ali čak i ako se to ne desi, mislim da ćemo biti svi zadovoljni projektom i njegovim rezultatima. Sada možemo da saopštimo još jednu lepu vest, a to je da je Sport Index sklopio partnerstvo i sa Univerzitetskim sportskim savezom Beograda, tako da će Nenad reći nešto više i o tome. Zvanično, da kažemo, zvaničenje toga još nije se desilo, mi objavili bismo na našem sajtu, ali cilj jeste da kažem, kroz neko partnerstvo sa ovim sportskim savezom, koje treba bude samo neki putokaz na koje možemo još bliže da sarađujemo i još više da napredimo studentski sport. Cilj je da prosto jedne druge podržavamo, da jedne drugima budemo, da dopunjujemo, u smislu mi ono što znamo jeste da pratimo sportske događaje, da im dajemo na važnosti. Ono što znaju ljudi iz Univerzitetskih sportskih saveza jeste da te događaje organizuju i to ne bi trebalo da se prosto meša jer onda svi znamo šta radimo. I to je važno. I sjajno je što kroz saradnju sa Univerzitetskim sportskim savezom Beograda imamo, da kažem, priliku da počnemo jedno novo poglavlje. Kad kažem jedno novo poglavlje, zvučim epohalno, međutim, hoću da kažem da počnemo novo poglavlje, da ćemo, nadam se, i u budućnosti sa ostalim savezima da ozvaničimo saradnju, da ćemo prosto na neku našu ekspertizu upotrebiti da podignemo dodatno nivo studentskog sporta u Beogradu, jer se sad već može reći posle 6 godina da ovo više nije izolovan slučaj Sport Indeksa, da to nije jedna, dve, tri generacije, nego da je to jedan lep pokret koji je očigledno u onome što radi vrlo dobar. I to su ljudi prepoznali. Ja ću reći da su to prepoznali svi, ali da je za sada Univerzitetski sportski savez prvi iskazao neku želju da se takav odnos formalizuje. I to je sjajno. Mi ćemo videti da se rezultati vide vrlo brzo. Imamo priliku da naši novinari unaprede još nekim poljima i verujem da će na kraju i to, jel te, mislim da je ovo samo početak, kad kažem jedno novo poglavlje, a to je da se druge organizacije koje mi, da kažem, uslužujemo, shvate da te male glave koje pišu i rade u Sport Indeksu mogu još nešto, i da mogu da im budu direktno od koristi, a ne samo indirektno kroz pisanje članaka i objavljanje nekih intervjua i vesti. Hvala na ovim informacijama. Nadam se da će našim pratiocima i gledaocima to još više značiti, da nam bude još veća podrška.
Hvala vam što ste nas gledali. Uskoro se vidimo na studentskim terenima. Do tada, prijatan dan, doviđenja.